E, pošto se ja ovde osjećam već Piroćancem, dragi moji, dobro mi došli, evo, ponovo zajedno se družimo, mi smo ovde zbog vas, došli smo da uručimo rešenja Fonda Solidarnosti, koje je Upravni odbor donio po vašim zahtevima. Ovde su sa nama upravo i članovi Upravnog odbora, na čelu sa predsednikom gospodinom Panovićem, i nismo bez razloga ovde zajedno sa ministrom, došli smo da sa vama podelimo i radost za postignute rezultate. Fond Solidarnosti svake godine je kuburio sa sredstvima da bi mogao da isplati sve zahteve koje u toku godine primao, pa smo se i ove godine obratili vladi za pomoć, za izdvajanje dodatnih sredstava i verujte, zahvaljujući angažovanju ličnom ministra Vulina i njegovih saradnika, za nedelju dana vlada je odobrila dodatna sredstva i nadam se da ćemo ovu godinu veoma, veoma uspešno završiti. Ovdje moram da vam priznam da kod obezbeđivanja sredstava za isplatu svih onih koji imaju zakonske uslove da to u ovoj godini i ostvare, da je prevagnuo ljudski razum, ljudski kvalitet i dobrota. I to mi je posebno drago da se ne pozivamo samo na zakonske obaveze i poslovne obaveze. Ja ovdje verujem u ljudskost, zato mi je ovaj uspeh koji će ove godine ostvariti Fond Solidarnosti još uvek draži.